Ići ja jedan dan kod kunde, otiću kod onoga, moram ga pitati da dođe da snimim sa njim onaj video sa onim Hulkom tam, kako mi ime? Koza i mliko ono. Kuruze, ja ću mene kod... Kuruza i mliko, ja moram kod njega otići, nema drugi. Moram ga nazvat, zna da se ne ljuti, mi smo ono prijatelj, nema se šta ljuti. Moram oditi kod njega da vidim onaj, mogu li ja dignuti ono drvo što on diže. Koza i mliko. Kukuruza i mlika, viće koza i mliko. Ja sam i ja puku. Otiću ja kod njega, moram prvo vići sa njima, dođem da ga snimim. Kukuruza i mliko. Ja samo jedem sira, on jede kukuruzu i mliko. Moram otići do njega, sam ne znam gdje živi on. Otiću tamo da ga posjetim malo, da vidim ja, mogu li ja to dignuti. Znam ja gdje živi. U Cazvi. A Cazvi, otiću ja, nije me mrsko. Kaže, nemoj Hando sa njim, on je seljak iz Krajine. Nemoj tako, brate, ja se diži što na seljaka liči, nemoj tako vrijeđat nikog. Svi smo ljudi od krvi i mesa. I tako, ne šta čekaj Hando, kakav, on je mali volkić. Kaže ti Esma, nemoj ići segati kundi. Esma viće, da ne idemo kundi, ne idemo kundi. Kaže Alma, kad mu vidim onaj trbuh, fuj, nemam napretka 5 dana. Ili rekla, eto, neću otići, ni kundi, ni onemo. Htio sam da odem, ali eto, moja publika ne želi. Evo, Almira dušo, evo ti i tebe ću staviti slobodno, onaj, da vidiš. Ja slušam svoju publiku, kaže, nemoj kundu, nemoj ići ni na me, što ima stomak. De pogledaj, jesi htio sam ja otići da vam pokažem šta je sirova snaga, ali eto, moja publika to ne želi i ja to podržajem. Eto, znači ne idemo. Evo, Almira dušo, vidi, ja te nisam mogla tačno. Tako je Fehime, slušaj, ja nikad neću da budem neki gospodin, hoću da ostanem seljak. A zašto seljak, sad ću vam reći. Ne moram dosta me. Dobro, Esma. Milko pravi sam. Milko. Trebaš sekundu snimiti. Jebi ga Aldine, tio sam, a moja publika ne želi. Ja poštujem svoju publiku. Nek ti mene Aldine živ izdav. Šta sam htio reći, zašto ja ne želim da budem neko, da se dižem, hoću da ostanem čitav život seljak i skroman čovjek i to je to. A zašto? Gledaj, ne mogu ja sad, ako sam ja sad malo stao na noge, ne mogu ja vikat vid onog seljaka. Nekad smo mi od ovog seljaka živjeli. Ali neće narod da skonta, gledaj. Kaže mene, vidi Hamdi je seljak. A gledaj, ja jesam seljak, ali ti si nekad od ovog seljaka živio, grio si se. Ja sam prodavao drva, metar drva, 30, 40, 50 maraka, zavisi kako sam kome mogu prodati. Znači ne mogu to zaboraviti ljudi nikad. Ne mogu ja sad da glumim nešto, znači i da kažem ako sam uzmao nekog, na primjer sir, ne mogu ga ja nazvati seljak. Znači živim od čovjek seljak što kaže, eno ga seljak, nije seljak, mi od njega živimo. Pa mi ne bi, ovi što su u gradu, od koga ćeš kupiti sir i mlijeko? Od koga? Kaže daj za seljaka pjesmu Selo moje. Selo moje ljepše od Pariza. Ide selo moje ljepše od Pariza. Tako, selo moje ljepše od Pariza, majke moje. Selo moje ljepše od Pariza. Ne, ja neću nikada se promijenim, ja mogu sve proći, ali neću, hoću ja se dići što na seljaka liči, vjeruj. Pa ne, nemojte nikog ponižavati. Ja sam bio milijardu puta ponižen. Tako je, smatram. Čak sam išao, vjerovali ne, nemam ukući šta jest. Imam drva, ne mogu ih prodati. Onda idem od vrata do vrata, kucam. Treba li metar drva, kaže, kakva su drva? Reku, pa miješano, koliko su debela, reku, pa evo ovako. A šta će, kaže, ovo tog ne mre se na cipa, pa reku, nema veze, bila su 50, daj mi za 30 maraka. Mama Aldine, nek pričaj šta hoće. Šta kaži? Ma... Tako je, sa ne lažu. Uvijek kažu, Handa krade pare, nikad nije niko ukrao pare, ja ti garantijem. Nikome nikad Aldine nisam ni marku uzu. Da Bog da mi za lijeka trebalo, samo ako sam pola marke neće ukru. Pola marke da mi Allah dadne za lijeka mi trebalo. A ja znam, ja sam preko 40.000 maraka, evo živim pod Pločom. Pod Pločom živim, i sad živim bez struje, nemam ni fasadu, nemam ništa. Snimit ću vam jedan video
Zato što mene nazivaju lopom, da im pokažem ja da sam lopov. Pa ja bi imao kuću, vilu, znači to bi bilo, a ne, mogao sam da kradim, ne, to mi ne treba. Obraz svoj ni za 100 miliona ne dam, ni za 100 miliona svoj obraz ne dam. Kad izgubiš obraz, to dobro zapamte, nemoj da se prodate za novac nikad u životu. Bijeda čitav život, svoj obraz u zemlju poneste. Nemoj da daješ obraz za pišane pare, to su pišane pare, poslušaj Hamdu. Nemoj da bi svoj obraz kad jednom izgubiš, nikad ga nećeš vratiti. Nikad budi siguran, morate uzeti milijarde. Ali ako jednom izgubiš obraz, nećeš ga nikad više vratiti. I zato kažem, ako sam nečiju marku uzeo za lijeka mi mojoj djece trebalo. Eto, garantujem životom, smio bi sad na Kur'an ruku stav da nikad nisam ni od pola marke uzeo. A oni što pričaju, laju, njima je krivo što meni ljudi pošalju, pošto pošalju ljudima u potrebi. I njemu je to muka, znaš, veli vidi, šalje Hamdi pare, de Hamdo, počasti se, a krivo je što on ne mere da dođe do tog. I tu vam je živa istina. Selo moje ljepše od Pariza, ajmo mi dalje. Ja lopov, Hamdija bi sad kuću imao na vila, a sutra snimit ću im video da vide kakva je u mene kuća, da im pokažem ja da nije Hamdo lopov, da su bili drugi gdje sam ja bio u para, ja sam bio u bruki para. Bio sam u medu, nisam ga liznuo. Nisam ga liznuo, djecu ujutru ne vidio. Eto, garantiram životom da dinara ničijeg nisam, sve što je poslato zlato, sve je uručeno kako treba. I ja imam crno na bijelo. Hamdo, ne pravda se piše. Ne pravda se, samo govorim im. Samo im govorim. Ja mogu da kažem pri cijelim dunjalku da sam najpošteniji čovjek i tvrdit ću i umrću tvrdeći, a ne pokaže kome sam šta ukrao. Na postavkama. Ja se polepio i šutio. A vidi ovdje, pa uvijek nasmija, boli me briga šta. Ja sam jedini čovjek koji ne gleda utakmicu. Ja ne gledam, nikada tu utakmicu nisam volio, niti gledam utakmicu. Eto, možda sam jedini što ne volim utakmicu. Svi vole utakmicu, jedino ja nisam imao kad ja to ni gledat. Možda da sam gledao nekad, ali nisam imao vremena. Mojo drvano ostati iz šume. Jer ga, košća, ma nijedan sport. Nijedan, brate, sport. Nijedan. Nisam ja to, da ja znam, nisam jebiga, borio se po šumi, radio, nisam imao nikad televizora imat kad gledat. Ustareš, dođeš iz šume, mokar sav, dok se skineš, malo zaspiš, dok legneš, vrijeme ti ustati, izleza drva, pocijepat na tovar, tukonjska kola i odvući. I s konjem, znači, kroz čaršiju. Joj, merak bio. Merak, majke. Petero djece dok ih spremi u školu, dok okupa, pa iščešlja djecu, pa znači čitav dan na nogama. Da vidiš, odmah su počeli hejter zvat. A spojio se, haj sad nazovi. Haj sad nazovi. Sve kako im je krivo. Tu su ljudi ljubav. Pa da upali ti pašće jedno. Amela.